Proizvodnja špargle slična je postavljanju voćnjaka, kaže doktorka Ljiljana Njagojević, sekretar udruženja Živimo zajedno, i dodaje da je potrebno strpljenje ako se špargla gaji iz semena. Ona je presađivana na vrlo specifičan način, znači videli ste saksijice, dole se uvek stavi stanjak zato što je potrebno mnogo energije i ostaće, ako je dobro, budemo gajili 30 godina na istom mestu. Raste, videli ste, iz onih malih belih izdanaka koji ne trpe debeli sloj zemljišta iznad sebe, pa se onda spušta rasad, dodaje se po pola santimetar zemlje, polako se zagraće dok se biljka ne izduži i u stvari ne stabilizuje. Špargla raste visoko, ali se koriste samo mladi, deblji izdanci koji su sočniji, ukusniji i nutritivno vredniji. Pet nekih štapića špargle zadovoljavaju potrebu za vitaminom K i ako dodate šesti, onda je dovoljno i folata. Folata baš i nema u toj količini u jednoj vrsti povrća, pored toga što je zaista ukusna. Špargla se ne jede presna, već termički obrađena, višestruko je korisna, a naročito se preporučuje osobama sa dijabetesom. Ona ima nizak glikemijski indeks i za sve one koji bi da izbegnu ugljene hidrate, znači ima inulina u njoj, nema ugljenih hidrata, definitivno nije povrće od koga ćete se najesti, znači nešto što je dodata hrani i više za uživanje nego što možete da se najedete od nje. Jako je niska kalorijska vrednost. Špargla je biljka iz porodice ljiljana, belog luka i lala. Osim specifične setve iz semena i rasade, nije zahtevna biljka. O njoj će u narednom periodu uz nadzor koordinatora brinuti zaposleni u udruženju osobe sa invaliditetom. Dosta je jednostavno za njih, za te korisnike, morali smo prilagodimo nešto što oni mogu da rade, što nije zahtevno za stalno kopanje i tako dalje, nešto gde oni nemaju baš tu pažnju i nemaju taj osjećaj za to. Gajenje povrća na organski način i uvođenje retkih i zaboravljenih biljaka sigurna je dopuna hrane za vlastite potrebe, a istovremeno i zarada od prodaje koja im za sada dobro ide. Kako se 80% špargle uvozi, eto prilike za značajan izvor prihoda i zapošljavanje u poljoprivrednim domaćinstvima.